Dobar dan, nalazimo se u osnovnoj školi Dragiša Luković Španac, gde se trenutno održava pitijada. Razgovaramo sa... Na koji način si ti pomagala mami u kuhinji? Kako ste spremili tu vašu pitu? Razvlačili smo pitu, stavili smo sir i sastojke. Šta misliš, kako je ukus je ta vaša pita i od čega ste napravili? Mislim da je lepa pita i od Iz škole, iz srednje škole Kozarka, koja je pristala da nam danas pokaže neka svoja mala umetnička dela i da nam predstave zanimanje. Ovo je, da kažem, jedna od aktivnosti našeg tima za saradnju sa porodicom i povezali smo se sa timom za profesionalnu orijentaciju učenika osnovnog razreda. Suština ove aktivnosti je zaista saradnja, jer jedni bez drugih, to nam je cilj da pokažemo deci da ništa ne možemo da ostvarimo. Ne bi bilo ovih pita, da nije bilo roditelja, ne bi bilo pita da opet nije bilo dece, a i vas da nam izađete u susret i da se nismo povezali. Ja bih sada zamolila i nekog roditelja da nam kaže koju su to pitu danas spremili i kakav im je uopšte bio osjećaj da rade detetom za školu. Znači, ukratko nešto da kažemo u dve rečenice. Ime, koju ste pitu? Moje ime je Marija Misarović. Bilo mi je drago da učestvujemo u jednoj ovakvoj manifestaciji i da budemo od koristi, jer mi je jako bitna ta povezanost sa decom i taj zajednički rad. Ono što smo mi spremili danas je pita sa zerom i kupusara. Isključivo je sve, znači, naša proizvodnja, ono što smo mi imali u svojoj kući, naši proizvodi. Bazirali smo se na zdravu, na ono što se potencija najviše danas, što zdravije hrane. Veliko uživanje je bilo, raditi sa decom, slavno praktikujemo da radimo i moramo da se što više. Znači, rešavamo se još neku aktivnost, pa ćemo se Stefana mama. Staža Petrović, pa pravili smo pitu sa svojim mesom, kajmakom i sirom. I mogu da kažem da njemu se dopada da mesi i volite aktivnosti, pešnje hleba, pitice, da. Što se slažete sa Marijom, baš je lepo da imamo ovakve aktivnosti, da možemo svi zajedno da učestvujemo. Hvala. Dobar dan i od mene. Moje ime je Milica Popov, mama Popov Jovana koji pohađa 4. razred i on je bio motivacija da spremimo jednu vojvođansku pitu s obzirom da je i on rodom i rođen u Zrenjaninu, tako da smo recept uzeli od njegove bake. Hteli smo da spojimo tradicionalno vojvođanski i naše, tako da smo naše zelje doneli iz Dulena, a recept uzeli od bake iz Zrenjanina. Učestvovao je i on i moj bratanac Andrija zajedno sa najmlađim detetom, tako da smo svi bili jutros angažovani i korisni. Hvala još jedno vam na času. Ja sam Baka Đurđe Čolić. Pitu pravili smo sa zadovoljstvom, da je bude lepo i sad je lepo i tako. To je to. Ništa. Ja sam baka Helena i Nađe Milosavljević. Pravili smo pitu sa sirom, mesili testo od domaćeg, razvlačili, one su isto pomagale, uživale u tome. Evo i ovde sad uživamo. Dobar dan, ja sam Marija, mama Kaje Vasilja. Kaja izrazila želju da uzme učešće u ovoj aktivnosti za koju smatram da je ovako baš dobra stvar i da treba više i češće da se družimo koliko nam vremena dozvoljava.
Otkrili smo talent dno Kaji, pošto je većinom ona spremala, ja je nisam nikad spremala pitu sa krompirom, ono je prvi put, pa eto, probate na svoj jezik. Šta da kažem? Ja bih sad zamolila naše goste baš to da malo nama kažu neku informaciju o tome šta se više, odakle. Imamo tatu. Imamo još dvoje. Dobar dan, ja sam Jelena, majka Milana Jevtić. Mi smo spremale pitu sa povrćem, trudile smo se da to bude neka zdrava varijanta. Ja sam učestvovala mnogo manje od nje, ona je uzela veći deo učešća, trudila se da sve sama završi koliko je tu njenoj mogućnosti i bilo nam je zabavno, nadam se da je ispala kako treba. Dobar dan, ja sam Miroljub, Darin i Danilo tata, a pita je sa sirom i kajmakom, pito je pravila moja supruga i Darija. Dobar dan, razliku se u školu da piti ja. Želim da vas pitam, koji su sastojke koristili u svojoj piti? Dobro. Da li ste uživali dok ste pravili pitu? Ja sam. Vašu sugestiju. Pošto ovdje imamo osmaki koji su zainteresovani za zanimanje koje vi imate, ili uz vašu sugestiju ili kako? Nisam vas tako čuo. Jel uz vašu sugestiju, pošto ste vi kuvar? Da, moja supruga je kuvarica, poslastičar pekar, tako da je ona bila majstor. Ja bih sad nego što oni kažu nešto više o pitama, mi dolazimo, kao što ste rekli, iz Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović. Sa nama su učenici 4. razreda, smera kulinarski tehničar. Molim da mi ne prozivamo reći nešto više reći o ovim pitama koje smo vam doneli danas. Koga zanima nešto više o smerovima na našoj školi, možete ovdje su smerovi koji je trenutno su aktualni, pa ako nekoga zanima da sad ne dužimo o tome, posle može da mi pita nešto više. Nalazimo se u školi Dragiša Luković Španac. Sa nama su učenici Što te navalo da držiš pašu? Pa ne znam, od djetinjstva me nekako privlačilo kuvanje i prosto ispunilo. Nema neki preterani razlog. Da li kuvanje moraš da voliš? Ili možeš samo Pa svaki posao moraš da voliš prosto, ali da, za ovo posebno treba neki strast. Naravno, i profesori i materijali su odlični. Thank you.
domaćin, da vam malo predstavimo i smer kuvar, da kažemo da je pored znanja potrebna je velika ljubav za to zanimanje, da je to zanimanje danas jako popularno, traženo, deficitarno i da kroz razne prakse i edukacije možemo sebi da obezbedimo lepu budućnost sa tim zanimanjem. Eto, toliko. Kako to znači, čisto pojasno, kuvar i poljanski tehničar smer, kuvar je poljanski tehničar četvorogodišnji stepen, za kuvara desegodišnji. Evo, dobar dan svima.